svi pričaju o gužvama i o tome da umjesto da gube vreme na raznim šalterima građana iz 40 gradova Srbije, sve dokumente od sledeće srede, od srede će moći da poruče elektronskim putem preko nacionalnog portala e-uprava. U kojim gradovima će ta usluga biti dostupna građanima? To je tema o kojoj ćemo danas da razgovaramo sa Željkom Ožegovićem. On je državni sekretar Ministarstva državne upravne i lokalne samouprave. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Došli 40 gradova, dakle da li je to, možemo kažemo, cela Srbija ili eksperimentalno koji deo Srbije? Nije to cela Srbija, kao što znate ima 169 lokalnih samouprava, međutim među ovih 40 lokalnih samouprava ima dosta novih lokalnih samouprava koji do sada nisu koristili usluge interneta i online usluga za građane i u tom smislu zato je napravljena ova e-olimpijada koju sutra održavamo, zato što nije bitno da samo lokalne samouprave shvate zašto je to bitno, nego je bitno i da građani shvate kakva je sve pogodnost korišćenja elektronske uprave. Ajmo da objasnimo od samog početka, dakle kao da niko o ovome ništa ne zna. Šta je e-uprava? A i ne zna. E-uprava je portal koji je napravljen 2010. godine, portal vlade Republike Srbije na kojoj svi državni organi i lokalne samouprave mogu da okače one usluge koje građani mogu da dobiju online. Ako kažete mogu da okače, znači da nisu kačili. Da, naravno. Dobro, koji je sajt? Ajde da kažemo to. www.euprava.gov.rs. Dobro, ajde da pokažemo. Znači kako, do sada ima preko 300 tih usluga, međutim ono što jeste ideja da se broj usluga još više poveća, ne samo kod državnih organa, nego i kod lokalnih samouprava i šta su u stvari sve prednosti. Ne samo što određene informacije možete da dobijete preko portala o delokrugu rada javne uprave, građani mogu brže i efikasnije da ostvare svoja prava, mogu mnoga dokumenta, odnosno obrazce da skinu preko samog portala i preko njega mogu da podnesu određene zahteve i za ostvarivanje. Umesto svog kompjutera, evo, koristit ćete sada moj računar u ovom trenutku. Dakle, sve što uradite na ovom računaru, gledalci će vidjeti i u programu. Dakle, mi smo otvorili tu stranicu sada i možemo da idemo ovako gore-dole. Dakle, to je ta stranica, tako. I sada, recimo, treba nam šta? Pokažite nam u praksi kako to izgleda. Sad ću da vam pokažem. Evo, recimo, na biznis imate investiranje u Srbiji. Klikam investiranje u Srbiju. I sad imate sve ovde dokumenta koje su potrebna, baza dobavljača, međunarodni sajmovi. Znači, razne informacije koje trebaju strani investitori da dobiju. Evo, imate kod CIEP-e, koje usluge CIEP-a daje. To znaju strani investitori. Neko kad hoće da uloži kod nas, da li se pošalje na ovaj portal, pa kažu, pa sve lepo piše, evo, izvolite, pročitajte, aplicirajte, skenirajte, šaljite. Nedovoljno za ovaj portal znaju i naši građani, između ostalog, sad smo ušli na ovaj deo koji se odnosi na biznis, ali inače za ono što građani... Znate na što sam ja ušla? Ja sam ušla na dokumenta. Dakle, lična dokumenta, to je ono što građane najviše... Tako, jedna od najkorišćenijih usluga jeste upravo dobijanje ličnih dokumenta, odnosno zahtevi za razne izvode iz matičnih knjiga, lična karta, pasoš, sve to može da se... Sve može preko portala. Čak možete i da registrujete automobil, to nisam ja znao donedavno i tu uslugu nisam znao da je koristilo oko 600.000 građana u Srbiji i gde je kompletna taj postupak produženja, znači registracije vozila možete sve da završite za 20 minuta. Ajde samo, izvinite, molim vas sad što vas mi prekidamo, ali nekako smo uzbuđeni, pošto i mi sad prvi put sve shvatamo šta sve možemo da uradimo. Recimo, živite, ne znam, u Beogradu, živite na Vračaru i sada tu kliknete na sajtu e-uprave, odredite svoju lokaciju, mesto i šta želite od usluga da koristite i šta se u stvari radi. Zakažete termin sebi. Pa za određenu uslugu kao što je izdavanje pasoša ili lične karte, vi možete da zakažete termin, a ukoliko je u pitanju izvodi iz matičnih knjiga ili određeni zahtev koji upućujete, vi se jednostavno ulogujete na portal, nađete tu uslugu koja je potrebna, skinete određeni obrazac, popunite ga. Ako je potrebno da nešto priložite uz njega, znači vi možete, ako imate to skenirano u elektronskom obliku, i pošaljete određenu instituciju.
Znači ne morate da čekate na razne... Dobro, ali vi dobijete putem maila... Dobijete i ko prati taj predmet i vi možete da ga pratite jednostavno preko portala. I ovo što je rekao Srđan, znate kako, ako kažu ako niste online, onda ste inline. Znači, ako nećete da budete na internetu, onda ćete da čekate u redovima. I to je, i zašto je uopšte korišćenje e-servisa popularno, da kažem, i sve više korišćeno u svetu, pa nadam se da će biti i kod nas. Jer upravo zbog toga 24 sata vi možete da ga koristite u vreme koje vama odgovara i da tražite onu uslugu od državnih organa koja vam je potrebna. Zakazivanje termina za podnošenje zahteva za ličnu kartu i pasoš Niš, Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Jeste. I ti uđeš tu i zakažeš sebi termin. Nešto crveno piše zakazivanje. A na to klikneš. Izvršavanjem usluge je dostupno samo korisnicima koji imaju kreiran korisnički nalog. Kliknite na dugme da biste izvršili uslugu. Dobro, vi morate da napravite svoj nalog, što je logično. Morate da se ulogujete. Ima negde oko 220.000 građana koji imaju svoje naloge na ovom e-portalu i mi mislimo da je potrebno... Da ne bi došlo do zloupotrebe, jel? Naravno, da ne bi došlo do zloupotrebe i upravo zbog toga se i sprovodi određena procedura na osnovu koje se vi verifikujete. Da li sve što novo plaši ljude, sve što je nova tehnologija, sve što je nova ideja, mi znamo da plaši ljude, pa smo vas zvali da kažete da to sad nije ništa strašno. Dakle, koje su bolje strane ove aplikacije? Pogotovo što i nije mnogo novo. Evo, sad ću da vam kažem nešto. Znači, ja sam... Dok sam bio na čelu opštine Novi Beograd, pre 14 godina smo uveli upravo ove usluge kao prva opština u Srbiji, naručivanje dokumenta putem interneta, putem govornog automata. Kako su reagovali? Odlično su reagovali i onda smo čak i organizovali isporuku tih dokumenta na kućne adrese. Zašto? Zato što kad sam dolazio svaki dan na posao, vidio sam te nepregledne redove u šalter sali. Jednostavno je bila ideja i da se rastereti administracija, ali i da ljudi ne moraju da čekaju. I naravno da su dobro reagovali. Ono što je, naravno da broj korisnika, to se tek vremenom povećava kako pričate o tome, ljudi čuju da postoji takva vrsta usluge. Ja se sećam tačno, mi smo to negde recimo u maju 2001. godine uveli, imali smo do kraja godine, odnosno do novembra, negde svega 300 korisnika. Sledeće godine već smo imali oko 2500 korisnika i taj broj se stalno povećava. Znam, ali koristite medije, koristite televizije da vam pomognu u tome, jer to jeste poenta i malo pre smo pričali, dakle, kada nešto pokrenete, to je interesantno, jedan dan posle toga pažnja za bilo šta u ovoj državi jenjava i to nije sporno, ali verujem da svako od nas je jednom otišao, ne znam, u katastar da izvadi papire. Za registracije. Pa da, dakle, postoje mnoge usluge gde vi ne čekate 15 minuta, vi čekate satima na red. Jednu stvar mislim da je veoma bitna, zašto ljudi pozitivno reaguju na razvoj ovakvih elektronskih servisa, ne samo kod nas u Evropi. Zato što se smanjuje korupcija. Vi nemate fizički kontakt sa službenicima koji u nekim administracijama su često, da kažem, i opterećeni i onda imate veliki broj predmeta i onda znate kako, da biste brže to završili, zna se kako to ide u pogrešnom pravcu. Znači, online uslugama gde se u stvari vi nemate više fizički kontakt sa licima koji rade na tim predmetima, vi podnesete sve ono što je potrebno na osnovu informacija koje ste dobili i dalje možete da pratite rad svog predmeta. A sada će da vas sabotiraju ovi sa šaltera, znate? Jeste računali na taj problem? Verujte, imao sam to iskustvo, kao što sam rekao, pre x godina i naravno uvek postoji mali otpor, ali na kraju shvate i ti ljudi koji rade u administraciji da to je rasterećenje za njih, tako da mogu da se bave nekim drugim poslovima zbog tog pritiska, da kažem, stranaka nisu mogli... Dobro, ali to je upravo pitanje koje će vam mnogi postaviti, a to je reč o radnim mestima. Dakle, danas vidimo, ne znam, ako putujete bilo gde u inostranstvu, ako koristite njihove aerodrome, što je logično, onda vidite da maltene šalterskih službenika nema. Dakle, još uvek mi smo zemlja... Nije baš tako. Kako nije? Ali vrlo malo. Verujte da ih gotovo ide. Vidite, znam o čemu pričate, tačno onih automatima gde se sami čekirate
prepisujete sami i podnosite, tako je. Ali to je tek u nekom povoju, ja nisam primetio da je došlo do broja smanjenja. Vi i dalje imate one pristupne šaltere gde možete da predate svoj prtljag ukoliko ne znate da koristite tu vrstu tehnologije, ali i ta vrsta tehnologije koja je uvedena na aerodrome omogućava da se smanje redovi i te gužve na aerodrome. To je jedan sistem o kojem pričamo. Dakle, sistem je takav da ćemo uskoro svi biti kompjuterizovani, radit ćemo sve preko interneta i to je potpuno normalno, dolazi nam neko novo vreme. Šta je sa smanjenjem broja zaposlenih u tom slučaju? Hoće li biti potrebe za smanjenjem broja zaposlenih? Ja mislim da neće biti potrebe za smanjenjem zaposlenih, kao što sam rekao, oni će moći na drugačiji način da koriste svoje vreme i vi u mnogim segmentima... Na koji drugačiji način? Recimo, jedan šalterski službenik koji je radio na, ne znam, upravo izdavanju državljanstva ili izvoda iz matične knjige će moći da radi. Moći će u onom momentu kada stranka podnese određeni zahtev ili, ne znam, aplicira za nešto, da se posveti apsolutno tom predmetu, a ne da samoj proceduri podnošenja kao što je to obično slučaj. I u tom slučaju će biti smanjene greške u samom radu, povećan kvalitet rada. I ne treba zaboraviti da ista stvar se desila recimo u Koreji, koji imaju najveći stepen informatizacije, u tom nije došlo do smanjenja broja radnika, ali oni su apsolutno shvatili šta su prednosti tih tehnologija, da jednostavno svi dobijaju u tom procesu. Kao što sam rekao, i stranke koje štede svoje vreme i administracija koja nije toliko opterećena, znači imate jednu u krajnjem slučaju i sigurnost i pravite jedan bolji i ambijent za investiranje, pošto smo bili otvoreni malo pre onaj biznis deo gde isto tako investitori mogu da brže i efikasnije završavaju. Da li ima mesta za strah da vi sve uradite od kuće, sve pripremite, uplatite, sve što treba i dođete negde da predate sva ta dokumenta i onda vam neraspoloženi šalterski radnik brzovoljno kaže nedostaje još to i to? Pa nema, zato što upravo na portalu su date informacije šta je potrebno da biste obezbedili, odnosno ostvarili određeno pravo i mi smo to radili isto svojevremeno na opštini Novi Beograd. Date potpuno sve što je potrebno od dokumentacije, koji su potrebni žiro računi za uplatu i na kraju kad to predate, onda imate i mnogo manji broj onih koji stalno dolaze, znate nešto da pitam, a pitanja su upravo svode na to... Ali mi volimo da pitamo. Da, gde da uplatim, kako da... Ali da li postoji, mene druga stvar brine, dakle ako se evo odlučimo danas da sve što nam treba radimo upravo preko e-uprave i onda sve kucamo, dakle vrlo često se dešava da vi sve otkucate, platite i kaže sad nedostaje jedan deo, izvinite, sistem ne odgovara, sistem neće nešto, dakle uvek sa internetom je neki problem. Upravo to i jeste prednost svega ovoga, zato što postoje, znači u državnim organima lokalnih samouprava lica koje su sertifikovane za rad preko portala e-uprave, znači državni organi... Je li ovo komplikovan sistem? Pa nije komplikovan sistem. Jel pa nije ili nije? Ne, nije komplikovan sistem i ono što je prednost, zašto mi pozivamo lokalne samouprave, one koje do sada nemaju razvijeno bilo kakvu vrstu usluge u lokalu, da učestvuju na e-olimpijadi i da svoje usluge upravo mogu da kreiraju preko ovog portala, jer u stvari to mogu da urade besplatno. Dobro, a da li ih vi samo pozivate ili im naređujete? Dakle, da li će od srede ovo biti naredba za ovih 40 kao eksperiment s ciljem da svih 180 i koliko opština u Srbiji... To je problem što za sada nemate tu u smislu regulativu koja će da natera državne organe i lokalne samouprave na obaveznost toga. I mnoge opštine su shvatajući prednosti savremenih tehnologija krenule same to da razvijaju. Ali bez obzira na to šta su oni razvili na svojim sajtovima, interes je pre svega da građani shvate da postoji jedna tačka na kojoj to mogu da vide i na koje mogu da ostvare i zato mi želimo da preko ovog portala uključimo što više državnih organa i lokalnih samouprava. Za sada imamo negde oko 48 lokalnih samouprava koje daju svoje usluge preko ovog portala i negde oko 58 državnih organa. Međutim, cilj nam je da taj broj proširimo i naravno da proširimo broj usluga koje oni daju. Čelnici nekih opština kojima uopšte ne možete da objasnite zašto je to toliko važno i da je u stvari ovo ogroman benefit za njih same i za njihov opstanak na vlasti i za sve ko žive u njihovoj...
Imate nekima kojima je teško to objasniti, a imate i nekih, ne bih sad navodio koja je to opština bila, za koju sam čuo da je imala fantastične usluge i onda kad je došao novi predsjednik opštine, on jednostavno to prekinuo i rekao to nam ne treba. Mi naravno moramo da idemo u koraku sa svetom i moramo da idemo u korak sa Evropom. Jel oni imaju pravo da sami odlučuju o tome? Pa imaju pravo, zato što za sada nema zakonske regulative, da, koje bi rešeno. Ali to ćemo rešiti u narednom periodu. Pa ćete to mislim da kažete sad moraš to da vratiš. Mora da jednostavno i po zakonu o dostupnosti informacija, znači moraju građanima i privredi da daju što više informacija iz svog delokruga rada, način na koji će oni mogu da ostvare svoje potrebe i svoje usluge. I samo sam hteo jednu stvar da kažem, mi moramo da shvatimo, pošto idemo ka Evropi, a neke stvari, kao što vidite, neke lokalne samouprave su uradile mnogo pre nego što im je neko to naredio ili im dao određenu direktivu, shvatajući prednosti toga. Ja sam čitao jedno istraživanje koje je rađeno u 10 najrazvijenijih zemalja Evropske unije ove godine i verujte mi, gde su pitali građane šta misle, gde su problemi u državnoj upravi, gde vide da su najveći napreci ostvareni i verujte mi, u svim tim zemljama su rekli da najveći benefit upravo vide u uvođenju e-uprave, što više korišćenja tih servisa koje jednostavno njima olakšava. Da, to treba da postoji neki slogan, jednom kad probaš, više nećeš nikad to ostaviti. Hvala vam mnogo na gostovanju. To je proces, ali na kome ćemo zajedno raditi. Hvala vama, jer mislim da su mediji jako važni u tom celom procesu, da bi ljudi shvatili. Imate otvoren poziv kad god želite i kad god mislite da je interesovanje malo splasilo, vi se javite i dođete kod nas da ispričamo celu ovu priču još jednom potpuno. Koliko smo daleko, recimo, od Amerike, ajde sada da neka to bude zaključak ovog razgovora, gde vi od kuće pošaljete na određenu adresu skeniranu svoju fotografiju, 2 dokumenta i uplatite, što je najvažnije, određen iznos i to pošaljete poštom, odnosno ovom elektronskom poštom, a dobijete onu fizičkom poštom gotov pasoš. To i treba tako da izgleda. Znate kako, ne bih sad mogao da vam govorim procentualno i u nekim apsolutnim iznosima koliko smo mi daleko od toga, ali ja mogu da posmatram i gledam da se ipak tu stanje popravlja, zato što sve više ljudi je informatički pismeno ovde, sve više ljudi shvata prednosti ovih modernih tehnologija, sve više koriste ove pametne telefone preko koji ćete i sutra moći sigurno neke od ovih stvari da ostvarujete. Tako da svi imaju benefit od toga. Hvala što ste bili gost našeg programa. Hvala za me.